Stil japanski. Kaže, jedna kaže, ti si skidaj, možeš iskidiš ti da budeš u te tanke. Kako ja da idem u tanke gaće? Pa da vidim pače, kaže, ako ne... A Kardaš kaže, ali ne sljum Kardaš. Džum. Randa. Samba ono kaže, a tada vidiš taj Amerikanac, bomba lele, mama kaže plaće za njega. Ma sve oprije, a vidiš ti Japanke, vidiš, lele, Japanke, ono kaže, hoćeš ti, kaže, majmune, kaže, hoćeš ti da jebeš, kaže. Ma ne, hoćeš da jebeš. To je, kaže, majmuna, kaže, gledaj ga rudla, kaže, ma vidim, ma. Kaže, ti si, kaže, ko si ti, kaže, pa ja, kažem, ja sam onaj, ne Jackie Chano, onaj, ne Bruce Lee, japanski onaj, stil japanski. Ne, bio sam tamo kod jednog studio sam radio, a 6 godina sam radio studio, a viš koje sve tamo, imaš i razne muzike, imaš i narodne muzike, a ima i turske, imaš i naši Jugosloveni tamo, bizdiri neki. Ti se obao te krava bolan. Jebem samo Jovanu u grobnicu. I opalala muski. Pa kaže, care, kaže, ti si, kaže, dobar, kaže, a kaže, a imaš li lepo, kaže, imaš i lepe kurac. On ima kurac, a nema ništa u kuracu, nema ništa i on ne može da be, može samo da be pederi. On je bao Radovana. Ma nisam još, a ja sam... nabavim kablovi ovo, pa aluminiju malo, akumulatori, prodajem na većeva samo. Lele, kad sam jebao i znaš kako, ja, ono je i kad sam, dobra pička bila, kad sam puštio na crnu bambu, bambu sam puštio crnu, žaja kad sam puštio, ono vatra pušta, zmaja kaže, nemoj kaže, pa volimo tekno i ovo Osmanović cigansku pesme, sve istogaske i pesme ove, u menku sve, čučeci, romski čučeci, brku. Ima ona Hadom Paltum. Ciganku napeva. U ciganku Hadom Paltum. Milkitić i Žepova, Zolce Brusli i Zolce Brusli, kažem. Imaš još pesme Mile Petko, Mile Živ, debil. Stil japanski.